MTS dvorana. Znaš ono da su mesta na Americi i da si ja nećko da kupim karte da su fazon neka ona dobra mesta, 5-6 hiljada dinara kao. Da. Za šta? MTS dvorana, koncert Rasmusa za 2 nedelje. I ti ja smo bili u Alibiju i dogovarali... Imamo jedno po drugo. Da, ali imamo u nekom golubarniku, fazon 3000 ono karta upala cijenu od neke, znači nekada skroz u daljini, ali... Evo, zavisi kakav je vibe, kako će biti raspoloženi ljudi, nekad ustanu svi odmah. Pa mislim, ja mislim da ćemo mi prvi da ustanu mi da odemo. Ali nekad se, ne znam, čuo sam na primjer za koncert Tarije, tamo je bilo isto, svi su sedeli cijelo. U areni? Ne, to je MTS dvorana. Dom sindikata, stari. Aha, što je mislim da sve to... Dobro, Tarija je ipak ikona, razumiješ, nju dođeš da sedneš i da je slušaš, ovo su bre ludi jebate. Ne znam što pravi u MTS dvorani jebate. Mislim, ima da je to arena jebate. Nije, to je menjalo i nazive, to je bilo... To je u stvari bila Kombank dvorana i sad je MTS dvorana. Sad je MTS dvorana. Dom sindikata. Ja sam gledao 2 puta Brankovića. On ima taj novogodišnji koncert sa Kivanja. Ok, prostor za zvuk je odlično, nema straho. On super. Da, za zvuk je sjajno. Jer ja sam se uplašio, mislio sam da mislite da je koncert u ovoj areni. Beogradskoj areni? Ne bi mogli. Pa dobro, ne idemo na Grand Show, jebate. A bilo nekad u areni dobri koncert? Pa ja sam tamo na Slayeru bio. Slayer? 2013. Slayer, na pola arene. Ali kao što sam rekao, zvuk je bio... Slipknot je bio tamo davno, već 2000 neki... To je 2009. 10 stepa što tamo, da. To kad su Joy Jordisona podizali na platformu, mislim da mi je drug pričao da je tako bilo. Tad ko je gledao Slipknot u punoj postavi, to je ono... Su još bili svi živi. Svi živi, da, svi ono, sad ja ne znam, ostalo njih... Što je? Stvarno? Ne znam, nisam pratio, da. Njihove album. Slušao sam ono jedan što je došao za vreme... Bubnjarom, Iloj Kazagrande, on je youtuber. U stvari on je kao klinac bio nekim takmičenjima, on je Gramofet, ne znam kako se zove. Bio je tu pobedio, mislim, poznat je od malih nogu, ali time se bavio, bio je youtuber. Da. Radio je cover, drum cover. I sad su ga angažovali, ali sad je to kao postalo, znaš, dosta njih, tako ima onaj Nekultman, on je svirao u Suicidal Tendencies i sad je se kulturi. Isto YouTube. Da. Mislim, odličan bubnjar, Da. I čak i ono Jazzer ima te varijante, ali, znaš. Nisam ispratio to. On ima neko iskustvo bendovskog. I da sam jedni njihov album od tih posljednjih što sam slušao bio neki za ne pandemije što je izašao, što su u nekom pop maniru producirali, vokal je bio ogroman, ali s te neke produkcijske strane zanimljivo mi je bilo to što je takav izbor bio za produkciju vokala, ali pa pesme nešto mi nisu ostavili neki iole povoljan utisak, uopšte nisu zainteresovani. Osim tog momenta ničeg ostalo ne uspijem da se setim. Meni zadnji par albuma zvučilo isto, bukvalno isto, ništa mi tu nije bilo ja ih nisam ni slušao. Zanimljivo. To dobre stare stvari i što imaš uopće da se zamavaš na mnogim kad čuješ da su šajze od drugih ljudi već. Pa sve mislim kao propuštam nešto i uvijek se zjedu, znaš, ne propuštam ništa, apsolutno. Bukvalno. A dobro, to je ipak sad band koji je star već prilično i jednostavno odavno su u nekoj legacy etapi svoje karijere gde mogu da štancuju u osnovi albume i to je to. I mogu uvijek da imaju turneje, dovoljno pesama za 3 koncerta. Da. Hitove. Da, osim ukoliko ne naprave nešto poput Metallica, kao što je Metallica napravila Lulu pa da skroz odbije sve fanove, ili bar 98% njih. Nije to odbilo nikog posebno, mislim, tako prošlo ispod radara te album, da mnogi njeni ne znaju za te album. U stvari znaju baš fanovi Metallica, ali
Ja ne znam, fanovi Metalike se dele ne znam da li ima podele uopšte. Znači, Da nema. pa da, mislim, dobro, ima na staru i novu, istoriju, ali, brate, ko ih voli, sluša ih i dalje, sluša te nove albume, ja to... U stvari šta, poslušao sam zadnji album Metalike, posljednji. 72 Seasons. Da, pumpa, ja. Da. Puni ga u besvesti, jel? A nešto što neki ljudi su skrenuli pažnju na to, ali nekako mislim da nedovoljan broj ljudi to primećuje, koliko i dalje James pegla, koliko dobro peva. Da. I dalje to jako dobro zvuči na albumu i dalje on može jako dobro da peva i da izvuče taj stil, ali nekako kompozicije izostaju to tako sve, Oni su nekako postali baš legacy. Jest, baš legacy. Safe bet, potpuno, predvidivo skroz. Stara slava, legacy. Komentari koje sam ja čitao i baš se slažem sa njim, oduvijek sam to mislio. Desilo se da jednom, možda smo pričali o tome, da Lars nije mogu da odsvira neki koncert. Bitter neki, ne znam da je to bilo na nekom velikom festivalu. I uleteli su Joey Jordison, znači da je to bilo davno, pošto, znaš. Joey Jordison i Slaviću, ali bubnjar Gojira ili... On Duplantis. Da. I to je zvučilo. Znači, sa drugim bubnjarom, Metallica bi bila... I tu se dele fanovi Metalike, na one koji misle da je Lars i da bez Larsa nema Metalike, i na one koji misle, kao ja, da bi se nekim žešćim bubnjarem to bio fantastičan band. Znači, tu razmišljaš onda i aranžmani bi bili lepši i zvučalo bi to mnogo bolje. Mislim da nisi upravo, zapravo ne slažem se uopšte sa tim. Evo, dve strane Metalike. Zato što jednostavno Lars Ulrich je taj koji je kreativni pokretač te Metalike i veliki deo njihovih svih kompozicija. Tako da pola stvari je on napisao, znaš. Sad, to ako posmatraš samo iz nekog ugla da bih hteo možda da to bude malo više flashy na bubnju, malo više to da bude utegnuto, malo više da bude nekih kompleksnih delova, razumem i taj deo, ali to nisu stvari Metallica. Mislim, jednostavno, ti bi onda oduzeo ono što je on za kompoziciju doneo svojim prisustvom. To je jednostavno to. I svoje ideje koje je doneo i aranžman i tako dalje. On možda jeste onaj kao iritantan lik, razumem zašto je to ljudima tako, zašto imaju takav utisak, shvatam, zato što zbog onog svojih izjava, zbog onog što je radio sa Napsterom kad su jednostavno... I između ostalog, imali su oni nekih malo momenta kad nisu baš imali mnogo sluha, kad kažem mnogo sluha za situaciju. Ali to kakav je kompozitor je apsolutno po meni nenadjebljivo, mislim. Integralni deo te Metalike sam. Znaš šta, ima tu skoro sam preslušao ponovno Justice for All i to važi za njegov masterpiece. I jeste jako dobro, ima tu jako dobrih momenta. Dobro. Ali ima momenta gde je pretenciozan, gde ne može ni sam da iznese ono što je zamislio, po mene. Ajmo primjer. Primjer? Pa pazi na više pesama sad, ne mogu da sjetim. Naprimjer, stvari koje su genijalne, naprimjer Blackened. Dobro. Tu imaš neke promjene ritma, imaš sa njegove strane, ako je stvarno, na primjer, to on napisao, nisam sad siguran, aranžman je odličan i kompleksnije su malo stvari, tu su oni zašli malo u taj, tehnički, trash ili šta god to bilo. Ali, ima, znaš šta, ne mogu sad konkretno ti kažem za koju pesmu, ima, na primjer, to što su pokušali i odradili u Blackened,
ne možeš baš da primjeniš na sve stvari. A ima, na primjer, baš u pesmi And Justice for All ili koji još, ajde, sad, gde su te promjene ritmova jako čudne i nekako preteciozne. Meni se to baš sviđa, taj mehanički deo, uvijek mi se sviđa. Taj mehanički deo na And Justice for All. Taj mehanički zvuk, sviđa mi se i ta suva produkcija, to što bubanj zvuči kao da je od gume, bez reverba, sve to mi se dopada. Meni sad trebalo mi je mnogo da se navikne, sad da. To coktanje, bas pedale, sve mi se sviđa, i to zvuk snara, sve mi se sviđa. Od uvek mi se sviđalo i sad, kad slušam, isto mi se sviđa. Prvi put kad sam čuo to, u mene bilo ekstremno čudno, ali nisam uopšte mogu se naviknuti. Meni je bilo to, zato što ja sam to slušao na nekoj bugarskoj kompilaciji Metallica Best of šta god. Da, tako je bilo. Da, mi nismo znali, to je vreme pre neta, nije bilo internet kafe, ništa nije bilo, ništa nisi znao. Ni dial-up nije bio. I mi smo to slušali i sad to je kompilacija na kojoj su bile različite, odnosno stvari sa različitih albuma. I sad ja se sjećam kao klinac to kad sam slušao, da su mi zvučale baš drugačije stvari. Bilo je Master of Puppets, to se sjećam, bilo je možda Jumping the Fire, sa prvog albuma, i bio je sa And Justice for All stvar, Nothing Else Matters, znači jedna onako salata. Kad dođeš... Da, kažeš stavi sve priloge. Tako je bila kompilacija. I meni si to tad instant sviđao. Ti tad nisi nekako mogu da spojiš ko... Znaš, sigurno ti je bilo čudno, čuješ Jump in the Fire, pa Nothing Else. Jeste, imao sam ideju da je to Until It Sleeps isto bilo, pazi, Until It Sleeps. Da, znači... Da, ti nisi, na primjer, nemaš pristup internetu tad i sad ne možeš da... Znao sam da je sigurno sa drugih albuma, čuo sam, naravno se to razlikuje. Nisam znao koji je album u pitanju za svaki od tih, ali sam znao da su različiti albumi, posle sam otkrio koji su albumi. Znači, samo na slušanju, meni se to odmah svidjelo. A i sada kad slušam, i dalje mi se to dopada. Taj bugarski... Pa taj bugarski više nemam, jer je bio nečiji, pozemljen u osnovnoj školi, ali i dalje mi se album sviđa u potpunosti, stvarno. Baš, evo ga, tu je negdje, samo da ga iskopam. Meni je fascinantno da smo počeli ovaj podcast, ja slušam vas kako pričate, da ste starije generacije, od mene pričate o toj kulturi slušanja albuma. Ja sam dosta mlađi od vas, ja uopšte nemam tu, ja sam tu kulturu. To je jedna od onih tih stvari generacije koja je iza mene, koju sam ja nisam uhvatio, nego sam uhvatio ovaj novi talas generacije koja je ispred mene, da singlovi, EP i tako to. Pa dobro, to je ono kompilacije i to. I zbog digitalizacije. Da. A, na primjer, ja se nisam navikao na Spotify, pričali smo to. Da. A, na primjer, tebi leži skroz. Ja ne mogu živim bez Spotify. A, on je zgodan za tako kad ne slušaš albume, nego, znaš. A imaš na njemu mogućnosti da slušaš ceo album? Imaš, da. Ali meni, to... Ali ja isto, ne svakog benda, ne slušam svaki bend, ne slušam novije, ono što nisam čuo ranije, da pustim ceo album, teško proći da pustim ovo. Da, ja sam pokušao, od kad radim kad pričate toliko o albumima da slušam, kupio sam imam 7 ploča, sad pravim mini kolekciju nekih stvari koje najviše volim za gramofon, i okej mi je, ali dalje, ne znam, slušam Linkin Park From Zero, najnoviji album sa novom pevačicom. To si uzeo CD? To si uzeo CD? Ploču, da. I slušam i meni taj album jako ga je, super mi je, zato što sviđa mi se ta promjena u tom bendu. A onda, znači, slušam i odjedanput mi se sluša nešto sa Hybrid Theory, sa Meteora, sa neke stare stvari. Sad, ja bi to da slušam na gramofonu, ali ne mogu. Znaš, i onda iz toga mi se sluša neki drugi band, nešto treće, nešto... Evo, to je dobro. Ja samo tako skačem, znaš. Gde si mene to što kažeš, slušam neki
novi album tipa benda koji traje već 30 godina nešto i sad si mi baš setio, kao padne mi na pamet da uporedim to, zvuk, što je god, znaš, ideje te neke sa nekim starim albumom, pa onda opet pustim nešto staro. Eko sam kod toga da pogledam ove ploče. Uzmite, slobodno. Tamo sam krenuo kad smo stigli, sad me baš zanima što svi. Ajmo sve. Uzmi tamo on ide. Da. Inače, umro MTV, ste vidjeli? Da? Da, zvanično je baš. Da, što se znam. Pre neki dan. Pa, dugo živeo. Mislim, on već 10 godina nije neki nešto baš MTV, više ima reality i gluposti. To je reality od kad sam ja išao u srednju školu. Jeste. 25 godina je reality TV. Čudno je da nije ranije ugašen, jer su mu došle Madonna, like veze Preve. neke. Nice. Da, inače da, Sonic Youth. Sonic Youth. Sonic Youth, ovaj album se zove... Goo. Piše iza. Aha. A Goo, da, jeste. Goo. Moja omiljena stvar je Dirty Boots, od njih inače. Da, i oni su ovo album. I još jedna fascinantna stvar mi je što ima tako neke izvođače koji imaju neke ultra hitove ili neke pesme koje samo ja znam i samo se meni sviđaju. I onda kad uzmem ovako albume u ruke, vidim da oni imaju još muzike, onako kao jebote. Oni nemaju samo te pesme, te koje mi znam i to je to, kao oni imaju ovdje 14 pesama. I sigurno tu ima još dobrih stvari. Jackson. To je dobro. Go West. To je dobro. Go West i šta, Pet Shop Boys? Ne, to je band, Go West, britanski band. Taj album iz 75. je baš dobar. To sam našao ispod mosta u Beču. Stvarno? Na furdi ispod mosta u Beču. Ne, nije most, nadvožnjak. A šta je ovo? Cold Cut iz 89. To ti je neki rani house, tako nešto. Doktor in the House. On je prilično je očuvan se ovdje, mislim, što su mosta. Na furdi. Kupljeno. Znamo da je sve krši ispod mosta. Ali ovo ne znam da li ovo nije naziv albuma. Ko je? Doctor in the House, tako? Doctor in the House je naziv albuma, a ovdje piše Sorry, but this just isn't music. To je komentar ovih ljudi koji su... Neki kritičar? Pa da, koji su tako karakterisali muziku koja je zasnovana na samplingu. Sjaj. I još jedna mi je fascinantna stvar je kad uzmem u ruke album i vidim neku pesmu koju znam i volim. Pa ovaj album od Boney M. Nightfall to Venus, Rasputin je na tom albumu. Da. Kida pesma. Nirvana. Da. To je baš dobar album, taj Insecticide. Jest. Baš volim taj album. Ovo, 100 eura ili dinara? 100 dinara na studentskom trgu u Novom Sadu. To je isto koji ispod. Tu ima nekih obrada, Molly's Lips, nije. Da. Son of a Gun isto, da. I ovo si mi nešto pričao, Saturday Night Fever. Da, to su mega poznati filmovi. Saturday Night Fever. Pearl Jam koji je pojeo pas. Da. Ovo se vidi, ali da. Bee Gees, Walter Murphy, Bee Znači, Gees. ipak pas može da pojede i domeć Pa karton. nekome. Znaš, Da, jest. može da se desi, čime poje ploču. Karton prođe. Pazi obradu tu prvo koja je. Ovdje? Da, na tom obradu. Bakar. Baby, why don't you reach out? Nikad nisi vidio kako izgleda poziv na ovog albuma. Pearl Jam. To ima na CD-u, to je fenomenalno. Meni su njihova ta prva dva top. Da, ovo je drugi. To je drugi, da. To je drugi. Bilo je baš teško posle Tena izbaciti dobar album. Da, ali su uspjeli sa tim. Uspjeli su malo te ne da. Uspjeli su sa tim. Danas sam i gledao baš Iskusno. Singles. Doors. Bezobrazno iskusno. Doors. Obrade Doors. Singles, film. Ne znam što je. Singles je 92. Pa, ajde, romantična komedija, recimo. Dobro. Drama. Pa sve te nispadnu pločete. Neću držati. Ne, da ispadnu same ploče. Aha.
radi se o par priča. Nijedna nije moja. Šta? Nijedna nije moja. Par su moje, bukvalno. Ostalo sve sam zajmio. Radi se o par priča mladih ljudi koji su single, ili upoznaju ljude, razne to, ali neče se u filmu pojavljaju u malim ulogama, mislim, na kratko. Vis? Da. Tipo, cijela grunge ekipa, ne baš cijela, nema Kurt Cobain, ali tu je Chris Cornell, u par navrata, ulazi na svirku Chainsa, kao što se neki lik upoznaje sa devojkom, Tim Burton se čak pojavljuje, pa onaj pevač iz grupe Ted isto, mislim gomila, znaš, provlači si ta muzika, soundtrack je za singles inače sjajan, baš poznato, kao... Jeste, poznat mi je naziv, samo nisam gledao film. Brutalno. Lateralno. To si ti meni donao CD CD, da. Ali se razlikuje, u stvari ne, pozadina je ovakva isto. Ima CD-a. Dobavljač muzike, fizički, koga stavite na granici i pitaju šta će ti toliko CD-a ploča. A imaš 3 CD-a? Ipak da, najviše. 5 CD-a i 3 ploče sam donao posljednji put iz Berlina. 5 CD-a i 3 ploče, oni mene tamo preturaju mi stvari kao šta je ovo? CD. Ploča. Šta će ti to, da? Šta će ti recimo ovo što si mi donao? Da, te sam donao Deftones Around the Fur. Around the Fur. Jedan od najidiotskih kavera koji postoji, jedan od najboljih albuma. Kaver veze s mozgom nema. Niti veze s albumom, ništa. Mene je odlično. Meni je uvek bio šajse. Toliko je prepoznatljiv da... Prepoznatljiv je zašto je dobar album. Ne znam. Po meni prepoznatljiv je zašto je dobar album. Deftones poznaju taj kaver. Ovaj kaver, brate. Koji? Mala Travis, nuda. Sjećam se kad sam kupio taj Deftones, taj album, u srednjoj školi sam bio, čuli smo sad ugašeno, nije na ugašenom MTV-u, već smo bukvalno na 3. kanalu smo čuli opet taj 3. kanal koji je toliko muzike. Koju spominjamo često. Da, koju spominjamo često, ja sam toliko puta čuo dobru muziku na njemu, davno. Išao je Back to School. Aha. Ali ona single verzija. Zato što na albumu je ta stvar sporija, mislim, možda nije sporija, duže je, malo je promenjen aranžman i poslednje. Znači, originalno... Što sam vidim spisak pesama, zato što tu je, ja mislim, je li tu RX Queen? Ne, ti misliš na White Pony. Da. White Pony je ovako. Znaš da ta stvar ima 40 minuta tišine. Znači ima stvar 3 minute, valjda, i još, ne može 40, par 20. Mislim da nije to na tom albumu. Ne, na RX Queen pesmi to je sa White Pony. Imam ovdje. Bar kod mene tako se, ne znam da li ono. Ne znam, ovo sam kupio, ovo je za 20-godišnjicu i baš je redosled pesama kao na originalnom albumu. Pa ćeš da vidiš da je na kraju, evo ga, Pink Maggot je Back to School. Aha. Pazi s tom rukom. Nijako dobro znam. Si ti ovo ograbao, si ti ja ograbao u transportu? Tako je bilo u transportu. Oni su izdali sad novi album, ono prije. Da. Si poslušao? Nisam, čuo sam neke loše stvari, mislim loše stvari, jednostavno dobro. Da su oni u legacy fazi, meni onaj poslednji isto bio prilično neinventivan, nezanimljiv. Da, bukvalno kaver, random slika iz galerije na telefonu. Da, samo što je iz 90. Pa dobro, ako to bi u današnjem svijetu bilo random slika iz galerije. Da, sve u svemu seća se to kad sam kupio, to je bilo jako heavy, mislim, za slušanje, kao klinac bilo mi wow, šta je ovo. I nekako mi je, mislim, prirastno mi je i tada, ali tek sada, kao stariji, sam nekako potpuno usvojio taj album i sad mi je baš onako... Uvijek ponavljam, ne slušam sa neke strane nostalgije muziku. To mi ne igra nikakvu ulogu. Ja kad ovo slušam ne razmišljam o tome kao klinac. Vratio se s basketa i sad slušam Deftones. Ne.
baš slušam samo muziku, slušam opoziciju, uvek sam nekako u trenutku, Nemam ta vraćanja. Nostalgija radi posao. Ne, meni ne. Imun sam potpuno na nostalgiju što se tiče muzike. Ali objasni kako ti ide to, mislim, jako i to ne osjećam. Kako se osjećaš dok slušaš muziku koju si slušao kad si bio mlađi, recimo? Ili u nekom periodu u životu? Vratiti u neki trenutki, setiš se, mislim, vjerojatno mi pomogne da se setim čak i neke stvari koje se ne bi ovako setio, znaš. Što god, ne samo kad čujem tu stvar, kad nosim majicu neku benda koju volim, mislim, zato i dalje nosim. Sigurno da ne slušam ja, tu malo prije što smo pričali, poslušam novi album Chainsa koji izađe, ali nije mi sve što ja imam od Chainsa je nostalgija, malte ne, ili Pearl Jama ili stvari, Da. Te legacy je dostojne. Znaš, danas, baš zato se počeo pričam, taj film koji se gleda, to je Singles, znači taj kadar kad oni ulaze na svirku Chainsa, koji u duše 92. nije već bili poznati, ali to izgleda kao mala svirka, kao u rupi, mislim malo veći rupi. Znači imaš osjećaj kao da si na svirci, bukvalno, ono imaš kadar gde oni u publici kao nešto pričaju, a u pozadini se čuje muzika onako kako bi se čulo da si ti dole, pa onda ide kadar na binu gde oni sviraju iza njih kao da si na bini, tu se čuje drugačije, tačno imaš osjećaj da si tu, Strava. Plus, sve je u filmu, generalna umetnost, majice koje imaju, znaš, na svaki detalj sam vratiću pažnju i meni to nostalgija, 90-te, ta muzika, tako me radi, ne znam, mislim, generalno, zato imam taj osjećaj, znam. Dobro, ja te pitam konkretno za muziku, kad slušaš nešto, što iz tog perioda ili što slušaš kad si bio mlađi, kako ti to izgleda? Mislim, ti si pričao za film, razumijem, to donekle imam i ja, ali za muziku kako ti to izgleda kad pustiš, recimo, Dirt, Alice in Chains, ali, recimo... Pa ne, nisu Chainsi baš možda najbolji primjer. Da, Chainsi nisam slušao kao baš klinac, njih sam malo kasnije otkrio, znaš. Ali tipa, ne znam, ajde, za primjer, Kud idioti ili Goblin, da, što slušao kao baš klinac. Ne znam, imam opet taj neki osjećaj koji imam i tada. Vrati me, ali ne mogu sad da ti tačno kažeš šta je to. Da, razumijem. Čak i da, znaš, posle toga sam ja preslušao 1000 nove muzike i ozbiljnije i sve to, znam. Ali i dalje su mi ti bendovi, valjda naš neki deo mene, ono kao, očuvava tu. I mislim da će tako bude i za narednih 10 godina to, znaš. Da, razumijem. Mislim da svako od nas ima to, možda ne u muzici, ali imaš uvek neki te momente. Mislim, u stvari, to je dobro pitanje, da li je to tako kod tebe očigledno nije, ja? Ne. Mogu da se setim kada sam kupio neki album ili kada sam nešto čuo, ali ako uzmem i slušam sad Deftones i kad sam slušao, baš sam ga slušao nekoliko puta od kad si ga doneo, slušam ga sa novim ušima, slušam ga Damir sada, ne slušam ga tako da se vraćam. Onda kritički, mislim... Da, opustim se, mislim, samo da ne bude zabune, ja ne uzmem i slušam sad tako što slušam isključivo kakva je produkcija, da slušam isključivo kakva je kompozicija, nego jednostavno slušam, prepustim se u tom momentu, to je to. Ovo bi bilo opterećujuće, mislim da obraćaš pažnju na svaki detalj. Ali obraćam pažnju na svaki detalj, pokušam da se udubim maksimalno u muziku. To što opisujem kao produkciju je samo ono što čujem. Samo ono što čujem. Nije da je to isključivo ono što tražim. Znaš, ne uzmem i slušam tako što, sad ću da slušam baš ovu produkciju, nego... Da, ovo niste dobro radili, Da, nikad ne razmišljam tako. Pa ne bi trebalo. Nikad ne razmišljam tako. Ima toliko krš produkcije koji su strava muzika. Da, ali ta krš produkcija dodaje na estetiku te muzike, to me poenta priče. Apsolutno. To me poenta priče. Ne mogu ni zamisliti neki bendovi sa dobrom produkcijom, iskreno. Pa nešto što je kao objektivno dobra produkcija. Pa objektivno da, neka prihvatljivo.
da kažemo, objektivno dobra produkcija. Da. Recimo, spomenuo si Kud idiote. Kud idiote sigurno imaju, ja njih nisam slušao, ali sigurno imaju neku patinu, neki vibe. Da. Okej, u toj produkciji. Ali sigurno ne možeš da ih pomešaš sa Thrillerom Michael Jacksona, kad je produkcija u pitanju. Da, ali to je to što ti kažeš ima vibe i ima neki vibe, sad da se vratim ono što sam pitao za to, nostalgiju, ima vibe tog vremena. I to je ostalo u tom vremenu. Da. I kod njih je super što oni su, mislim nije super, ja bih volio da ih slušam ponovo, ali raspali su 2004. i to je to. I oni ne znam kako bi opstali u ovom nekom sad, ono kao, znaš, bukvalno taj vibe tog vremena je to. Mislim, dobro, i Alice in Chains je drugi band sada, kad smo već spominuli i njih, ono. Jeste. Metallica je drugi band. Da. Znaš, drugi band totalno. Ali ovi su ostali samo taj vibe tada i to. Da. To je sasvim okej. Ono, kad su se raspali, nisu imali vremena da postanu drugi band. Pa da, i ne bi... To je band koji nikad nije postao drugi band, da imaju jako dugovečnu karijeru. Pa... Meni ne pada na pamet. Sve, mislim... Ni jedan čovjek nije ostao isti čovjek kao pre 20 godina, tako ni... Ali ima bendova imaš bendova koji... svoju muziku. Imaš bendova koji štancuju jedno te isto sve vreme, znači imaš bendova koji su isti. Naprimjer, da vam pada nešto na pamet. Kiss. Da, onda, kad si spomenuo Kiss, meni je imali su i disco fazu. Alice Cooper, relativno skoro sam čuo neki album, njihov, bukvalno kao 50. album, lupetam, ali tako, neki dvocifreni, ogroman broj. Da. Što je sasvim razumljivo, vratno kraj 60. Ali jednostavno to su baš ono legacy umetnici koji imaju fanove koji traže samo to. Između ostalog i Medni, iako ih ja volim ovo, ali to je to, za njih znaš šta da očekuješ i znaš. Jeste. To. Ali... Zbori sad baš na to se treba da se nadoveš. Na Gođiru? Na Gođiru. Nebitno, da, pošto smo pričali sad o tome i kao razlike u godinama, naprimjer, između nas, o Spotify, korišćenju Spotify, generalno preslušavanju muzike i to. Sad imam pitanje što se tiče datinga i dating aplikacije. Ajde idem ja do WC-a, mislim vi nastavljate. Znaš šta prije? A ne, trebaš mi ti. Nismo prvi put išli za podcast u WC-a. Da, ali ja sam bio prvi nikad. Ja sam javno preduhitrio. Ne znam šta bih rekao, ja nemam nešto pretjerano iskustva s tim aplikacijama, ali ono, realno online dating, online... Ali koristiš? Možda. Pa imam dve za ne daj Bože, znaš. Ne daj Bože. A ne, ali na primjer, da. Znaš, ne koristim ih aktivno i niti ono... Moraš da ih koristiš aktivno da bi imao neki rezultat iz njih. Ne, znaš, vezi, da. Neće ti algoritmi da te uhvate, da te šalju drugim osobama. Ali misliš da je tako? Znam da je tako. Ajde ja, na primjer, koji ne koristim, zato me zanima. Da, znači ti ako nisi aktivno, ako ne koristiš aktivno tu aplikaciju, algoritam te neće uhvatiti, sad ne znam, ima 300 devojaka u okolini kojima ja mogu da izađem po određenim filterima, ja neću izaći njima. Jer ja jednostavno nisam aktivan u tom algoritmu. On hvata aktivne ljude jer onda hoće da više koristiš aplikaciju. Pa znači kao i sve ostalo, recimo Instagram je isto, Da. koliko stavljaš storije, koliko si aktivan i šeruješ. To ti je reach, to ti je domen. To je nešto što ja nisam znao ranije, pa sam skonto sad kada mi treba zvuk. Moraš da budeš aktivan da bi ti se taj domen pojačao. To sam ja primetio da sam postao jako neaktivan na Instagram, ja sam ranije objavljivao na dnevnom nivou story, na nedeljnom nivou sliku, imao sam neki taj 20-ih mojih, kraj srednji, početak faksa i to non stop se objavljivalo
imam oko 1000 pratilaca, ono, Rich mi je bio, imao sam i više pratilaca. Rich mi je bio, ono, više od pola pratilaca vidi to što ja objavim. Sad kako sam neaktivan, ono, objavim sliku aprila 24. i aprila 25. sledeće, na primer. Taj Rich je toliko opada, ono vidi 100 ljudi, maks, 200. A isto tako i za dating aplikacije. Znači moraš da budeš aktivan u algoritmu da bi to on plasirao dalje. Ja mogu da ti kažem, jer imam iskustva i sa pre-dating aplikacije i sa nekoliko puta korišćen ovlaš tih dating aplikacija. Posebna stvar. Znači, moraš tome da se posvetiš kao poslu, bukvalno. Znači, kao, da ne kažem hobiju, ali i to kao poslu sam rekao, kao nečemu ozbiljnom da se posveti. Znači, kao što bi se posvetio i datingu uživo, isto tako moraš da tretiraš i dating preko aplikacija, da jednostavno baš biraš osobe, odnosno te profile koji te stvarno zanimaju. Dakle, ona varijanta da swipuješ na sve, to ne pije vodu. To ne pije vodu zato što algoritam te jako lako otkrije i jednostavno šalje ti najmanje poželjne. Da, znači bukvalno lajkuješ samo one profile koji ti se dopadaju. I onda od toga jednostavno negdje imaš meč, negdje neko će ti odgovoriti, neko neće, negdje zamre ta konverzacija, a negdje se to razvije u nešto ozbiljnije i onda jednostavno se ide korak po korak, ali je opet potpuno drugačije nego uživo, zato što ti nemaš mnoge, mislim, pričam očigledne stvari, ali ok, možda neko ne razume kako to izgleda, ali nemaš preko te aplikacije te gestikulacije i pokrete koje neko ima uživo kada ga upoznaš. Opet, izvini, samo da završim, isto tako, neko možda nije toliko vešt sa tekstom. Ok, neko možda nije toliko vešt sa tekstom, da, ili obrnuto, neko je vešt da napiše, treba mu, ne znam, pola sata sad da smisli cool poruku, ali onda uživo je to potpuno druga priča, jednostavno nema taj način komunikacije, niti tu fluidnost, niti dolazi do tih nekih fora ili nešto jednostavno radi samo u tom obliku komunikacije kakav su u osnovi tekstualne poruke, odnosno instant messaging, kako god to posmatrali. Ok, a da li jedno isključuje drugo, znači ti si sad bio i ranije kada nisi koristio aplikaciju si dejtovo? Ne isključujem. Misliš da se kao samo posvetiš online datingu, a da... Da. Ne bi trebalo. Da, to neki normalni zdrav tok korišćenja dating aplikacije da ona kad tad pređe u stvarni svet. Što je brže moguće. Što je brže moguće. Nije to sad da to ostane tu tako. Zbog toga neke od tih aplikacija uopšte nisu dobre. Recimo? Bumpy. Jako je cool, ali nije dobro. Te znam to. Znam drugar, znaš. Drugar mi priča. Da. Znaš, neke nedavne tako, Zato što, znaš, nekako, ja imam osjećaj da sad, ako nisi u tome, teško je da uđeš da uđeš u taj ritam sve, jer se brzo menja sve. Znači, treba bi nekako da pratiš taj trend svega toga. Kako ti kažem, sad ja dejtovao sam sa svojih 20 godina. Sa 20 godina? Nisam baš. Sa 20. Moje vreme, ja sam sa 20. Pa sa 25 lupom i dalje nije bilo aplikacija. Mislim, bilo je Facebook je bilo, znaš. Bilo je Facebook, to je to. Nisu bile aplikacije kao Tinder, Bumpy. Nije bilo nužno za to, ali ja sam od samih početaka Facebooka bockao žene. Slavim žitom. No pun intended.
žita u farmu. Zato što ste mi ja uhvatio taj talas. Da, a sećaš se pouka? Srećam se pouka, da. Ili ti ako si imao face na srpskom, kao ja, bockanje. To bi bilo... Damir te je bocnuo. Pa preteče toga bi bilo cimanje. Cimanje preteče bockanje. Da, mislim da ništa nije bilo između, nego bilo cimanje. Sad je bockanje evoluiralo u, pošto sad rijetko ko kači u vatricu, slike to, da, vatrice na Instagramu, da, kada ono story, onda šalješ vatru. Da. Nikad nisam koristio ništa toga, brate. Te vatre, to. Ne, vatre, ali pazi, mene jako iznenadilo, neko je, mislim da sam pričao sad sa mlađom populacijom, vjerojatno su bile mušterije, sad ne osjetim, i onda smo tako pričali, kao mi sad o odnosima, kao kako se ljudi uopšte upoznaju u gradu, kako to sad ide, znaš. Znaš kako to nama deluje sad ovako iz naše perspektive. Znaš, pogotovo naš grad, izađemo negde, muška ekipa stoji s muškom, ženska sa ženskom, niko živ ne priča ni sa kim, samo sa svojima, okej, znaš ovamo nekog, nije bukvalno tako, ali u većini slučajeva bude tako. I onda sam ja malo pričao s klincima, i oni kao pojavi kao Instagram, dopisivanje, to vatrica u inboxu, kao jebote i dalje vatrica ta se. Da. Da, kao vatrica i dalje, nije izašla iz mode, tipa već godinama je. Da, sad i dalje, da. Pouk je umro skroz na Fejsu, jer je generalno Fejs umro. Postoji opcija dalje. Stvarno? Niko ne koristi, postoji. Ja sam mislio da je to u jednom trenutku dok sam još i koristio Facebook. Ne. To za neprilaženje u gradu, ja sam u Crnoj Gori prišao nekoj francuskinji koja je bila sa nekim likom i još jednim likom. I taj lik iz Poljske, ona iz Francuske, a bili su kod dečka koji je Crnogorac, okej. I onda svi smo prišli na engleskom i onda ih je on vodio po Crnoj Gori, po Podgorici i ne znam da su još bili ni bitno po klubovima i ona se, francuskinja se začudila kako niko nikome ne prilazi, niko ne igra ovde i onda sam ja opisao šta kao muškarci svi stoje ovako kao i mrko gledaju kao pa da, kao to je to. Tako da nije to ovde mislim, nije ova sredina usamljena povodom, odnosno kada je to u pitanju već. To je neka ta naša možda simptomatična. Pa da. Kultura ovog regiona je evoluirala na tu stranu da više nema prilaženja, nego samo gledaš i onda odeš kući, nađeš na Instagramu i onda tu kreneš, razumiješ? Ja mnogo priča u posljednjih par godina znam da su tako. Vidio sam nekog u gradu, našao sam na Instagramu i tu sam krenuo, znaš. A šta je u tom momentu kad si našao? I tu je problem, jer onda tu negde zna da zapne, znaš. To što se oni nisu nikad upoznali i malo nešto prozborili, znaš, ti sa nekim ili ja, nebitno, i dopisivanje uvek nije prirodno, nije normalno. Da. Neko ima, znam ljudi koji ne odgovaraju po ceo dan, ne uzimaju telefon, što je sasvim cool. Da. Razumiješ? I onda tu negdje zapne, ovaj se istripuje nešto, ona isto, znaš, meni to nije, mislim, negdje između bi bilo super. Jedno i drugo. To što si rekao malo pre dating aplikacija, okej, ali da što pre dođe do... Kad već ti imaš sve informacije o toj osobi, Da. Što pre da dođe to u neki normalan, realan svijet, ili to online sve... Što pre da dođe do... Okej. Hajde ti piše van. Ne u frižider da pišeš. A ja sam mislio da pišeš? Ne, nisu. Ja rekao ide po pivo. Ja ga nisam čuo, ja rekao ide da piše i otvore frižider, rekao oh no. Ne, to nas pivo, ja ću ide zapravo, nastaviti već. Nastavit ću. Tako da, tako izgleda. Da, moramo da održimo ovu temu datinga, sviđa mi se, imam jedan
Bude. Jedno dobro, imam ja nešto dobro za Saleta kad se bude vratio sa pauze. Dobro, ajde. A možemo i da nastavimo sad? Ne, pa nastavljamo. Da, okej. Ne moramo ovo ništa sečemo. Ako je dobro, je dobro. Što kažeš da nikad nisi koristio dating aplikacije, ja ću ti sad dati svoj Bumble, da ovdje sedneš i swipuješ malo, da vidiš tu. Kao da si za mene, biraš za mene. Može, da. Imam i... To je ono, biram za druga. Da. Pa biram za druga. U stvari, može da ti bolje dam turn up, to je još bolja dating aplikacija, gdje se mečeš sa ljudima na osnovu muzičkog ukusa. To u stvari... To je okej ideja, skroz. Ne znam kako funkcioniše, ali... Jako loše, brate, ja mislim... Baš loše, ono. Da, ali kao dobra ideja, skroz. Like. Super like. Nemam više super like-ova, 3 super like-a, 100 dinara, može. Mjesečno mi voli. Ne, kupiš 3 super like, vrate, za 100 dinara i... Čekaj da ti dam pare. I kad potrošiš, kupiš nove. Mora kupiš nove. Evo, vrate, super like. Apsolutno. Za malo super like. Tako, baš želim da imam savjeta koji nikad ne koristio dating aplikacije, kako će se snaći. Nikad nisi koristio. Imao sam Tinder. A Tinder nema ko nije imao, bre. Pre 100 godina i... Otko znam, ne znam, ništa se nije desilo, apsolutno. Znači, kao nisam ga ni koristio, probao sam i to je to. Ne, tako ne radi ništa. Tako možda imaš epski profil, ali ako se tako koristi... A i što kaže Damir, samo trebaš da mu se posvetiš, ti sad da uđeš pola sata dnevno, nema leba od toga, brate, ne stigneš ni da pogledaš profile, ne stigneš ni da swipuješ. Osjetiš koja je neka taktika koja bi bila tu. Pa nema taktike, eto ti taktika. Taktika, sviđa mi se profil. I to je to. Ti onda vidiš neki šablon na tim profilima. U smislu, jednostavno, ima gomila njih koji potenciraju neka silna putovanja, obišla sam 72 zemlje na svijetu i tako, znači, ali bukvalno su identični, kako kažem, identičan tip profila, nekako deluje kao identičan tip osobe, kao da je to neka marketinška kampanja, mislim, u nekom smislu i jeste, ali ovako deluje nekako klišejsano, kao da je to neka marketinška kampanja koja je zasnovana na tome kako se drugi predstavljaju na toj aplikaciji, a ne kako bi se ti sam predstavio. Kao trend, bravo. Da, kao trend. Dakle, kao neki trend. Tako da sam imao gomilu nekih takvih profila, ti onda vidiš da, mislim, vidiš jednostavno šta ti odgovara. To samo kažem da je to jedan od trendova. Jeste, isto. Znam što mi... Sad, na primjer, tebi ako se to ne sviđa, ti onda možeš da anticipiraš kakva je to osoba, recimo. Da. Mislim, ovo sam dao samo kao primjer, ne pričam konkretno o nekome koji je propalo 50 zemalja, nije bitno uopšte to za ovu priču, nego je bitno taj šablon koji ti imaš, ti možeš da anticipiraš otprilike kakva je to osoba, kakva osoba stoji iza svega toga. I da biraš da li ćeš više takvih, odnosno da li je to ono što želiš, što preferiraš ili ne. Okej. Da, jasno. Sad, izvoli. Pljuni u prst. Pljuni počne. Zagrej prst. Znači, idemo. U levo je X, u desno je like. Ili samo klikneš na... Ili samo... Ne, pomoći da swipeujem. Kako swipeujem, na? Na desno. Da, na levo. Na desno ovako. Da, ali možda pogledaš profil i da... A na dole? Na dole vidiš što imaš jedno profil. Gledaš profile. Da, šta piše. Znači piše opis... Šta je u horoskopu. Da. Visinu, što je jako bitno. Piše visinu. Ova je škorpija, ne slažete se. I ima 183. Kosmička... To više od mene. Kosmička podudarnost ne postoji između vas, škorpije. Jel piše da ima dead issues?
Je li ima? Piše Nema. sometimes. Aha, 183. Generalno mislim da je visokim ribama dosta teško. Jeste. Jeste. Ja imam ideju, Da. Ako imaju tu tendenciju. Duplo teže nego nižim devojkama da nađu momka. moram napraviti malo Pa mislim, izbori su žena košarkaši. od prilike. Igrao sam kviz za vikend sa ekipom i komentarišemo tako neko to dejtovanje i to baš ovu temu i iskomentariše jedan moj jako dobar prijatelj koji igra kviz sa nama, poznajete ga obojica. Kaže, Rajkoviću, ja sam primijetio tvoj trend dating. Što devojka ima više red flagova, tebi je bolje. I ja sam onda došao na ideju da napravimo dating aplikaciju koja će se zvati Red Flag. Da ćemo svi da prebrojimo svoje red flagove i razumeš, ko ima više, njega ću da swipeujem. Pazi. I da, staviš odmah, da, napišeš odmah koji su ti red flagovi. Znači, meni su ove dating aplikacije jako teške, jer svi su najbolje o sebi tu, vrate. Niko neće ništa loše da stavi. Pa evo, meni bi ovo bio red flag odmah, znači ova devojka slikala svojim maltezerom. To šetaju levo odmah, vrate. Znači, maltezer vrištavi na baterije, to je... Tako, tu stranu samo moraš da da. Vidiš, ovim koliko je visoko? 172. Ovo zbog imena je dobro, naravno. Ali si isključio. Ovo nema 25 godina sigurno. Da, ima i toga. Da. Spoiler alert. I jaši drvenog ponija na profilu. Da. 36, je li ti to puno? Samo ću da kažem, da ti pokažem sve stvar na dating aplikacijama. Imaš ovdje, expired. Šta je expired? Pa 36 nije strašno. Premlada je za mene. Imaš filtere da staviš i da ti oni filtrira kakvi će ti profili izaći. A ti stavi do 37? Pa čuti! A jebi ga, sorry. Ovo je do 20 sada. Ovo je zalutalo, znaš. Da, ovo tipa, na ovoj aplikaciji imaš who do you like to date, piše women, naravno. How old, piše, i neki interest, kao interesovanje koje ja želim da vidim, znaš. Mačke, pivo, metal, umetnost i city breaks, to ti kao istraživanje gradova, zebanci, to urbanizam. Pop crew. I pretežno takvi profili izlaze. Da. Može. To se ja slučajno po 2 puta, jer sam vidio. Da, i što je bitno, sad ne znam znam na Tinderu imaš u suštini izlaziti profili koji nisu iz tog grada, nego u okruženju od... Može se desiti da bude svog grada. Ne znam kako Bumble funkcioniš, jer nije mi bacivao... Tinder imaš opseg u kilometrima. Da. Ali tamo ima gomila AI-a, što se primeti. Na Tinderu AI, znate. Pa eto... Dok sam koristio... To mislim kad kažem... Gomila AI ko treba da znaš... Da, ti znaš, vidiš odmah. A vidiš, brate. Vidiš. Čekaj, šta je to? To su... Botovi, mislim, aplikacija ti servira. Ti su prave. Ne, apsolutno me zanima. Mislim, nisu slike, ne deluju kao da ih je pravio neka generativna veštačka inteligencija, ali sam profil, to što je napisano, deluje kao AI. I ima i gomila. Mislim, gomila relativno sličnih profila je bilo. Sad ne znam, možda su to iščistili, ali... Dočekaj, dalje može da generiše sad lice, novo, potpuno novo, koje ne postoje. Svale, Jeba su. Schwarzenegger se gologuz pojavio kamiona džubretarskog u budućnosti. Naravno da može. Ne, mislim, koliko je, možeš da provališ, ne možeš.
Pa sad sve više i više ne možeš Da, ali nekako osvjetljenje možeš da vidiš i možda je odsjaj na licu, ali generalno jako da prebacim na drugu aplikaciju. Da, on je ništa. Možda ova za muziku. Ali ovdje imaš like, dislike i ovo ostalo ne diraš i da ti piše kao šta voli muziki to. Ovo ćemo odmah da swipe not. Da. Bar mali klinče stavljamo. Da. I Andrino jato. Prednjavorski orlovi. You heard it here first. Ovo je... Ima super like. Ima. Ne, ja, ima. Šta kažeš? Ovo? Da, pa kupio sam 3 super lajka, malo previdali. Ovo ona sluša sve što ti slušio. Ovo je, ozelenjeno... Ovo je hol, jebem ti, hol, ono. Šta hol? A, hol. Ovo bre, kako zove? Ono što je ozelenjeno na profilima je šta je meč Da. od tih bendova, da. Ovo je super. Da. Ovo je mega like, šalim se. Da vidimo šta je od muzike. Ne, brate, Cure. The Cure, Nick Cave, Smiths, dobro. Joy Division, okej. Drugo na masu. Ne. Ne. Ne? Ne. Ne. Dobro, ja nadam se da će ti srediti nešto. Ne uzdam se baš to tebe toliko. Evo, još jedno samo. Radiš jednu. Tu, može. Buhao je posljednjih 30 dinara. Super lajkovo se. Evo te. Da, pa ne znam, mislim da treba biti u trendu s tim, znam. Tu sad neke stvari koje ja, eto, ne znam. Da. Možda je mogu problem, da li je AI, da li je bot. Nema šanse, ne, mogu je problem posle. Nema šanse. Nema šanse da ne provali, znači to je jako glupo. Mislim da on ne bi provalio, vrat. Bar jedno 5 minuta. Ne, jako glupe opise na profilima imamo i vidi se da je veštačka inteligencija. Aj slike. Dobro, sad možeš i AI da provališ, to je ChatGPT, ako, na primjer, ti napravi neki tekst za nešto, on koristi. Da su ljudi se ne potrude ni da izmene, nego samo kopiraju. Naravno. I on koristi puno emojija, znaš, on ubacuje svako malo nešto. Onda ljudi kad prekopiraju to stavaju na svoj profil, bukvalno vidiš da je AI. To je... U stvari da, moje pitanje je bilo kako dating izgleda sa, pazi sad ovo, 20, pa onda sa 30, i u tom slučaju ti si imaš 40. Da. Kako izgleda? Da, šta si promenilo? Šta ti misliš da si promenilo? Pa ništa. Sa te strane datinga ništa. Samo što ti trebaju drugačije osobe, drugačije veze. To je to. A ovako, sa te strane neke samog datinga je identično, mislim. Identično se i osjećaš, što je barem ja. A kako si iskustva sa tim blind datingom, na primjer, mislim... A nije blind. Ne, nije blind. Nije full blind, da. Nije full, ali imaš kod nekih zavisi opet to kako ko izgleda na profilu ili kako ko izgleda na video pozivu koji si imao u okviru aplikacije ili neke druge aplikacije. Kad nekog vidiš uživo kako izgleda van kamere, kod nekih imaš jednostavno dozu, odnosno osjetiš razliku između onoga kako ti izgledao neko na kameri, prvo na profilu, pa na kameri video call, pa onda kako izgleda uživo. Da, što ti kroz zapisivanje stekneš svoju neku sliku o toj osobi i meni se bar dešavalo ranije, nije bilo blind date, nisam imao u stvari, ali je bilo, eto, na primjer, ja kad sam koristio Facebook za to neko zapisivanje i to,
Mislim, slično je isto, vidiš, ovo su samo, čak nije ni bilo video poziva, znaš. Da. Ta moja slika koju sam imao tokom dopisivanja, totalno je bila drugačija kad smo se videli. Da. I dešavalo se da to bude dobro, nije bilo uvek neprijatno iskustvo, to jest ne pričamo o tome kao nešto loše, nego jednostavno totalno drugačije ono što si ti stvorio sliku u glavi. Ti si malo idealizovao, malo si možda neku negativnu sliku stvorio, a u stvari ispadne ili bolje ili loše, ali uglavnom drugačije. Jeste, ima taj moment. Ja što drugačija dinamika nego upoznavanje uživo. Tu nema zbora. Ja i dalje mislim da nema bolje stvari nego upoznavanje uživo i uživo od početka. Da. Znači, meni, bar iz mog nekog iskustva, pa zavisi. Počinjenje online, pa prelaženje uživo je i čak one dalje gore stvar nego random tih situacija koji su uvek najbolji, koji nije ono... To je ono kad nisi ništa ni planirao, samo si izašao negdje i jednostavno si upoznao nekog, to je najbolje. Ja nemam takvo iskustvo kao ti. To što si sad rekao, od toga nema ništa bolje. To je nešto najbolje, da. Meni iskreno izjednačilo se ovaj online sa uživim i sa spontanim uživim, bukvalno. Jer sve zavisi do kvaliteta osobe sa kojom se vidiš. To je ključno. Seći nekog prvog dejta? Prvog dejta? Ali da je bio dejt. Mislim, šta sad to znači, ali ono što je vama znači dejt. Srednja škola, početak sam. Pa tako nešto. 15 godina. Toliko čokoladu u kanconi, fazan. Tako mi nešto glavi. Ne, ice kafa. Da, mi nismo imali para. Ice kafa u kanconi. Mi nismo imali para ni za što, tako da... Nismo šljaka se, bret. Morao se šljaka. Mislim, nemamo para, bret. Imali smo tipa 13 godina. Ne mogu da se setim tačno kad je bio, ni ko je bio, ali sigurno je bila ta varijanta. Bile su ono šetnje i eventualno neka kafa ili što ti kažeš sladole, da. Topla čokolada ili sladole, da. Ali šetnje su bile ono park. Šta znam ono. I da. Ne znam sad tu šta se sad promenilo, kako to sad. Neko ko je u tim godinama kad smo mi bili tad, ali promenilo se vjerojatno, ali u suštini bilo je onako, prvo ćeš da izađeš da šetaš, pa par puta. Pa dobro, mislim da se nije to nešto drastično promenilo, da li klinci nemaju toliko para, znaš, da sad oni dejtuju ko mi danas, znaš. Mislim da imaju mnogo više para nego... Imaju mnogo više nego da, ali ono, i dalje su tu ono, šetnje i otkud znam. Sigurno ono, dominantni oblik dejtovanja. Jer nekako mislim da vi nemate predstavu kako je to bilo, koliko je malo para bilo pre. Znači, kraj 90-ih i početak 2000-ih. Znači, ti se možda i sećaš, ali ti nemaš... Ja ne mogu da dojem uopšte. Mnogo manje para. Ja se sećam i toga. Mislim, kad kažem koliko je pre bilo manje para, ne mislim da time dam bilo koji kompliment aktualnoj vlasti i situaciju u državi koja... Ne, tamo jasno kako je bilo. Jednostavno izlazilo se iz tih 90-ih, da, izlazilo se iz tih 90-ih, iz tog nekog propalog socijalizma, izdisaju zatvorenosti države, sankcija koje su bile nametnute, bukvalno ničega nije bilo. Apsolutno. Može primiš platu i da za pola sata ne vredi ništa. Da. Dok odeš da radi. Jeste. Čale tako jednom primio platu i imao je dovoljno za kilo jabuka ili tako nešto. Da. Pre podne je primio platu, to je podne bilo kilo jabuka, pa podne to ništa nije vredilo, tako da, primio kilo jabuka. Zamisli cijela plata mesečna. Zamislite taj koncept, čoveče.
koliko je to nenormalna situacija. Zato svaka čast svim tim nekim bendovima koji su, recimo, 90-ih svirali, uspeli da urade nešto. Zamisli koliko je tad, mislim, u takvom sranju, ko će se bavi umetnošću, muzikom, razumiješ? Da. Znaš, kao, ti trebaš da organizuješ opremu da bi probao, da biste negde imali kao probi da svirate i imaš taj entuzijazam gde ljudi nemaju za hleba, ti ćeš da sviraš kao i pritom ne narodnjaki koji su tada bili u ekspanziji, nego sviraš rock jebate. I neki bendovi su uspeli da tada Jeste. u stvari tada su bili i najpoznatiji i najbolji lupam Goblini. Da. Ima tu bendova, Gonga, Ateist Rap, Džukile. Da. Pa su i ti bendovi 10 kad nam scena bila sjajna, bijesovi. Znaš, oni su se toliko namučili da to, znaš. Jeste, upornost se uvek isplati. Na ovaj ili onaj način. Nešto dobro izađe iz toga. Sad, da li je to neki finansijski moment, da li je to neki moment neke slave ili nekog samootkrivanja. Iz toga izađe uvek, iz tog sranja, te utopije, izađe uvek dobra muzika ili dobra umetnost.